ovdje sa Šakćevim 10 minuta puknuta ruku. Šaro, vode. Pa Šarove! Vode, jele. Jel, Ivane? Ivane, Šarovo... Od Vitića. Šarovo od Vitića. Jelenko. Od Petrića. Jelenko od Petrića. Od Nenena Netja. I ova borba zaslužuje jednu podršku, jedan napust. Publiko nagradimo je sigurno. Tako je. Odmah su i vlasnici raspoloženi. Odmah osmije. Dunda, makni se malo, Dunda. Dobre mi komadaže. Treba ga hraniti, paziti, čekati i na kraju kada neće u borbu da razočara svog, jel tako Čane Penava? 11, jel tako Čane? Sprema se za Batin, veliki spektakl. Čane kaže pravi spektakl. Sačekat ću sve što će se desiti, pa ćemo na kraju staviti pečat za kraj. Poslušaj. Sam. I Petrići.
Ivano. Ivano, bila. Aj, Šamare! Aj, Šamare! Kako lako mogu roći očo i uši markica se skidaju. Nagradimo naš jači mepuls u publiku, zaslužuje ova borba. Tako je, nađite svak svoju markicu u uši odbika. Idio. Evo kaže Mateo, malo vas je više u areni, to je jedan od bika, tako je malo, razumijete vi, razumijete. Ja razumijem da je adrenalin, da je želja za pobjedom jaka, ali poštujemo ovu publiku, poštujemo organizatora, poštujemo Dunde od tako glavnog sunca, po jedan od bika, tako je, molim vas. Izbaci, vruće. Dobra borba ovo je. Dobra borba. Dobro, dosadna, gospod. Ma nije. Nije dosadna. Bila je dobra borba, ne moje. Nema. Cirku sam minuo borbe, nema. Od ti mene, ja tebe izvrlo nakon slijedno zbogu. Ovo guranje, tako je najslučenje. Mora nešto za publiku. Ne mora ništa. Mogu vam Šarov ovdje izgubiti. Bilo je žestoko vatreno, bilo je jače i jače, ali sada da vidimo da li će odlučiti. Još jednom da ponovim po ko zna koji put, kondiciona, spremnost, bika vodača ili će neki udarac zalutali. Ja sam se vaćao,
Ali bez obzira i na ishode ove borbe, pete sigurno oba bika zaslužili su jedan dobar aplauz i podršku nas, njihovi vlasnici. Shvatili su da imaju dobre bikove badače. Samo koji je ima više kondicije. Ptina toga, znam ja. Ptina na lupu. Na bola. Ptina na lupu. Jer to je ima ništa. Kokoš. Ja li ima. 50 još. Je to to? Šta je? Šta je? Beš, jel? Da se čovjek boji izgubiti 50 eura. Glavni sudac, jel tako, Duda ne kaže kraj, molim vas. Veliki jako koker. Nekada se bi hoće vratiti, znate li to bolje i radine. Ali nemojte, pobjeda je draga, neka bude sportski, jel tako, Mateo Gravovac. To je glavni realizator iz tog poručuje. Ovo je voda koja je voda, ovo se ne zna ništa. Ajka se ne znaš. A ne znaš. Ajde onda. A neću, ja hoću na lugat. A ne znaš ništa. Trnijes minuta, Aran, oduljio. Jedna jutra, 17. Šta?
Neki da. Hello.